Pa prošle nedelje je bila izuzetno dobra posećenost. U subotu je bilo 89, a u nedelju 145 pacijenata. Ono što je meni bilo posebno drago je bilo to što su pacijenti bili vrlo zadovoljni. Ove nedelje će se organizovati preventivni pregledi, pregledat će pacijente internisti, zatim radit će se ultrazvuk abdomena, zatim pregledat će neurolog, orala specijalista i radit će se osnovna laboratorija.